Majke mi, baš zajebano ovdje. Dobro, sad nije, sad se vide stepenice, ali... To, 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 Rainbow, bravo, majstore. Bravo. Dobro, eto, nije džabe. Vidiš? Stavio ovu ribicu što se našao na, na special $3 nešto kez. Šta ti ziš kako? Meka na kuk, kumoj kure. Da je ne diram ja, a? Ne, ne. Ja, gledaj, oba. Kako ga je ona capnula cela. Debela bre. A, lepa vidi. Kakva si ti, šta si joj ti staglele, nisi valjda na... O, to je kratko. Ovo je vadi druge ribe, tuđe udice vadi. Da, baš se uvati. Gelo, ja plaćao sam za moju udicu što vadiš. Da, evo ubiću je, gledaj koliko je progutala. Ja se upala je u škrge skroz, jer je mi jesu. Čekaj, čekaj, čekaj. Evo. Bravo. Bravo. Very nice. Pa što se ja slikam sa njegovom ribom? Put je krvari, već. Ajde, ej, pa krvari, gotovo. A sad snimaš, a malo pre kad si spakao šta, 25 minuta to mislim. A jebi ga, ne znam, ove rukavice, ovo, ne znam šta. Hladne ruke. Hemija. Adrenalin, adrenalin. Cigarilo, spuritos, spuritos. Adrenalin. Oh.